Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava, iz različitih krajeva Srbije, zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje i nagrada od 100.000 dinara, a kome će pripasti saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uveriće vas da je zaista tako. Čita inspiracija. Čudesna i nepredvidiva, opevana je u nekim od najpoznatijih tradicionalnih pesama. Tajanstvena i čudljiva, Morava zapljuskuje i obale Aleksinca. I danas ovaj grad je najpoznatiji po rudniku iz koga su prve tone mrkog uglja počele da se vade još krajem 19. veka. Najveću proizvodnju beležio je 60. godina, kada je zahvaljujući njemu istoimeno naselje doživelo svoj procvat. Tako je bilo sve do 1989. godine, kada je u požaru poginula cela prva smena, 90 rudara. Tada je stavljen katanac na sva okna, a skoro 30 godina od strašne tragedije, vreme u Aleksinačkom rudniku i dalje stoji. Na ulazima u jamu pustoš, a iza razbijenih prozora se kriju zarđali šlemovi. Delovi nameštaja, razbacana dokumentacija i poneka fotografija koje svedoče da je nekada tu radilo i živelo više od 2000 ljudi. Na samo nekoliko minuta odatle, u mirnom selu neobičnog imena Korman, svoje drugarice dočekaće Džemina Nikolić. Selo Korman je dobilo ime po pticama kormoranima koji su se nekad naselili i živeli su tu pored Morave. A tu pored Morave svoju ljubav i dom našla je i današnja domaćica, jednako neobičnog imena koje joj je dao otac. Kad sam se ja rodila, moj tata je kupio televizor marke Džemini. I ja sam po tom televizoru dobila i... Moj tata je osobenjak i to je priliči njemu. Rođena u obližnjem selu Gornji Ljubeš, tiha i odmerena, a opet vrlo duhovita i šarmantna, Džemina se neretko i sama šali na račun svog imena, za koje su vezane i brojne anegdote. Bilo je i zadirkivanja, bilo je... svega i svačega.
I ja sam sama sebi pravila šale na taj račun. Više puta kažem, dobro da nije bila u to vreme kad sam se ja rodila elektronska industrija, onda bi se tako zvala. Pored neobičnih imena, Džemina i Korman dele sudbinu svih stanovnika ovog kraja koji je poput kuće na sred puta izmešao navike, običaje i uticaje različitih kultura i nacionalnosti. U Kormanu i u čitavoj ovoj okolini su se ljudi doseljavali iz različitih krajeva, iz Crne Trave, iz Pirota, iz Savlasinskog jezera i svako je sa sobom poneo svoju nošnju i svoje običaje. Tako da mi ovde skoro i da nemamo autentičnu nošnju. Suprotno običajima da majka nošnju čuva za kćerku, Džemina je svoju za ovu priliku pozajmila od starije naslednice, Anite, koja sa svojom porodicom živi u Nišu. Moja ćera je dobila tu nošnju od svoje svekrve prilikom veridbe. I onda sam ja pozajmila ćerkinu nošnju. Pored nje, Džemina i njen suprug Slavko imaju i mlađu ćerku Aleksandru, a u porodičnoj kući sa njima žive i Slavkovi roditelji. Pa, nema dobra svekrva, nema dobra ni snajka, ali sve u svemu mi nalazimo zajednički jezik i svekar nije mnogo slatak. Našli smo se, tako da harmonija, jedna vlada u kući, sloga. Nekad možda snaja se naljuti na svekrvu, na svekra, ali je to kratko traje, tako da se cenimo i volimo i poštujemo jedan druga. Skoro tri decenije u skladnom braku Džemina i Slavko su se upoznali kao klinci, ali je ljubav planula krajem srednje škole. Ja i Džemina smo se zabavljali nekih, dve i po godine. Džemina je studirala u Požarevcu, ja sam posle toga Džeminu stalno posjećivao u Požarevcu, pošto je ona bila u srednjoj školi. I posle toga ona je izvršila premeštaj u Prokuplju. Tu smo se zbližili i uzeli se. Imamo dvoje dece, prekrasne. Imamo dobru porodicu. Ja bih hteo da se pohvalim porodicu, zato što u kući živimo tri generacije. I uspešno sve prepreke prevazilazimo, uvažavamo jedno drugo, poštujemo se i tako. Slavko je mašin bravar, mehaničar, strastveni lovac i zaljubljenik u fudbal. Baš kao i njegov tast koji je, kao i Džeminin brat, po struci električar. U životu prijatelji, na terenu ljuti protivnici. Ja sam igrao protiv svog tasta i uvek bio bolji fudbaler od njega. Za razliku od muškaraca u svojoj porodici, Džemina je nekada igrala košarku i bila vrlo perspektivna u igri pod obručima. Ipak sa svojim suprugom nikada nije odigrala jedan na jedan. Nismo nikada imali neki duel naš, međutim, nikad nije kasno. Ja sam uvek za te neke sportske aktivnosti i ja mislim da će ona u svakom slučaju da izgubi u svakom duelu sama. Sportista po prirodi, upravo je Slavko bio taj koji je insistirao da Džemina u kuhinji moga kraja prikaže svoje kulinarske veštine, a podršku su joj pružili i ostali ukućani. Nije bitno ko će da pobedi, bitno je da mi učestvujemo, a sad, Bože moj, ko je bolji, neka pobedi. Začudila sam se što se prijavila. Nisam to očekivala od nje, ali dobro, tu smo da je podržimo i da je izađemo u susret. Najmlađa i naravno najslađa u porodici Nikolić, 21-godišnja Aleksandra se i sama često takmiči. Ali na izborima za mis. Iza sebe ima već 6 titula najlepše, na različitim smotrama, osvojenih po završetku srednje škole. Završila sam mašinsko-tehničku školu u Nišu. Zatim sam upisala faks, zaštite na radu, ali sam brzo posle toga odustala, nisam se uklopila. Eto. Iako mama nije bila baš najsrećnija što je ćera batalila fakultet, ona i tata su, naravno, Aleksandrini najverniji navijači. Ukućani me podržavaju, izlazim u susret kad god je potrebno, vožnja, novac, tako nešto. Ali nisu oni jedini. Tu je i dečko. I to kakav? Dečko je super, za sad se dobro slažemo. Inače, policajac je. I onda imamo malo muke oko toga, ali svakako dobro je.
Pošteđena seoskih poslova koji i te kako znaju da budu naporni, Aleksandra voli korman. Ali, kao i svaka mlada devojka, ne bi imala ništa protiv ni života u gradu. Nekako je lepše i mirnije, možda i čistije na selu da se živi, ali ni grad nije loš za život. Nije lako na selu živjeti. Jer sve zavisi od poljoprivrede. Uvek gledaš u nebo, zada se oblak, znate, voliš da padne kiša, ali znate će padne grad. 60 stabla ima šljive koje su u punom rodu, sad treba da budu. A kad su iscvetale u proleć, to je bilo kao u bajku, belo. A jedno jutro je samo mraz očistio sve, tako da nijedna šljiva nije rodila. I kad im vremenske, pa i životne okolnosti ne idu na ruku, Nikolići se uvek oslanjaju jedni na druge. Deca su uz nas, cenimo jedan druga, volimo i tako dalje, da penzije ne štedimo, jer sam uvek u minusu na tekući račun. Dobroćudan i uvek spreman na šalu. Deda svako jutro u društvu preslatkog psa Bobija, jednog od tri koliko ih je ukupno na imanju, prvo obiđe prasiće, potom jaganjce koje voli kao da su i oni kućni ljubimci. Među jagancima sam imao ljubimce koje kad odem da ih hranim, ono dođe, u krila mi dođe. Traži iz ruke da ga nahranim. I među životinjama ima ljubimci, ima prasiće isto, koje hoće vata za nogavicu, traži da jede. Da ga počešam, da, jer i životinja oseti ljubav. Kako tata, tako i sin. Sada među jaganjcima ima favorite. To je devojčica. Ona ostaje za priblod i ostaje u našem matičnom stadu. Inače je to svrljiška ovca. Uglavnom se čuva zbog mesa i izuzetnog je kvaliteta. Kako bismo mogli da nazovemo jagnjence? Pa nju bi mogli da nazovemo višnja. Višnja. Da misliš? Pa mogli bi, eto. Nije loš predlog. Kad sam bila mala, ja sam prisustvovala šišanju ovaca. I ljudi su pričali tom prilikom o višnjama. Ovca je mi počela da mrda i ja sam rekla, o, višnja, višnja. Da, eto. Misleći da se ovca zove višnja. Eto, mogli bismo da je nazovemo višnja. Uplašena. Višnja je uplašena. Pored stoke, Nikolići gaje voće. Prvenstveno šljive, maline i kupine. Kao i povrće koje je uz cveće uglavnom Džeminina briga. Iako zauzeti kućnim i radovima u polju, svi imaju vremena i za svoje hobije, pa je domaćica već godinama članica etno udruženja Korman, koje se trudi da od zaborava sačuva stare recepte, ali i zanate, oruđa, predmete za kuću i rukotvorine. U sklopu udruženja imamo etnu kuću Pavlićević, koja je jako posećena. Svi koji budu dolazili u opštinu Aleksinac, obavezno svrate da posete i nju. Svoje mesto u ovom svojevrsnom muzeju našli su i zanimljivi predmeti od pruća. A tim starim zanatom se jedini u selu, ali i čitavom kraju, bavi upravo svestrani deda Tomislav. Pravio mi je korpice, pravio mi je razne činije za ikebane, pravio je deci foteljice i stočić. Samo udruženje ima 17 članica, koje su sve do jedne vrsne kuvarice i domaćice, pa se recepti svakodnevno prepisuju, isprobavaju, ali i unapređuju. Svaka od nas posebno se interesuje da nabavi sve te recepte koje naše bake i prabake nekad koristili, spremale po njima. Tako da imamo poprilično veliki broj recepata. Zbog tih raznih migracija i doseljavanja, specijaliteti su donošeni i odnošeni, ali bobove pihtije su ostale kao autentično za naš kraj. Karakteristične za kormansku kuhinju, bobove pihtije će danas probati i ostale takmičarke, ali vredna domaćica među svojim receptima još specijaliteta za trku ima. Pite raznorazne, jedna od njih je pita s plavim patlidžanom, koja mi je omiljena za spremanje i za jedenje.
A što se tiče slatkiša, od tih starih recepata salčići i grancle. Kako od majke i svekrve, Džemina je neke trikove naučila i od supruga, koji je, kao veliki ljubitelj i poznavalac lova, specijalista za divljač. Kad sam bio mlađan lovac ja... Ja volim lov, imam puno drugova, lovimo zajedno i to mi je zadovoljstvo. On je glavni za lovačke specijalitete, najpre da nam donese to meso, a onda i da ga spremi i da ga aranžira i tako. Sve što ulovim, volim da podelim sa svojim prijateljima, da napravimo eto, neki gulaš, neki specijalitet. A u lov se ne može bez puške, koja se... Nosi kao beba. Ako lovac tako kaže. Puška se uvek drži otvorena sa postavljenim patronima u cevi. U slučaju dejstva, tek tad se vrši sklapanje oružja i opaljivanje. Iako je svoje tri dame pokušao da privoli čarima lova, samo je starija ćerka Anita savladala i uživa u rukovanju puškom. Mlađa ćerka išla je sa mnom u lovu pa jedno dva puta i ne dopadaju se to zato što ima puno hodanja, ima puno prepreka. Mnogo se hoda. Nisam mogla da izdržim nikako. Dok starija ćerka voli lov, voli te avanture i ona uglavnom ide sa mnom. Dame polako prolaze Aleksinac, približavajući se kormanu. A dobro raspoložena domaćica odlučuje da ih dočeka u zaista predivnom ambijentu dvorišta etno kuće, koji će kasnije u toku dana i obići. Pored kćerke i supruga, Džemini su u pomoć priskočila i komšijska deca, a na stolu koji je sa puno pažnje postavljen, ima za svakoga po nešto. Tu su slatkiši, slaniši, voćke, na poslužavnicima slatko, pogača i so i, naravno, osmesi na licima domaćina. Sve je pod konac, a stiže i kombi sa gošćama. Najstarija, naravno, izlazi prva. A tu je i ostatak ekipe. Dobro mi došle, drage moje. Dobar dan, Džemina. Dobar dan, super. Kako vam je lepo, kakav vam bije. Biće ovdje lepi. Hvala, te dosta domaćih proizvoda. Ovo je moj suprug Slavoljub, zvani Slavko. Ovo je moja ćerka Aleksandra. I stativ. A ovo su igrači iz kulturno-umetničkog društva dr. Nikola Janković Niča. Koji su danas došli da nam uveličaju ovaj dan. Priđite i probajte. To je pogača koju je mlada dama umesila za vas. O, svaka čast, bravo! Bravo! Ovde je i slatkog sa kojim će vi da se posladite. Je li to vaš gospodin pravi? Ne, bio je asistent u branju. Onda ćete da probate naše specijalitete iz kormana po kojima smo mi poznati. Jedno čekamo. Ali prvo pogaču, dok ja ne probam kako ova mlada mesi, neću ništa drugo da probam. I ja. Da, mlada je meni favorit, nosi crnotravsku nošnju, to je iz mog kraja, bravo. Slavka, može da bude tebi snaja? E, pa može, ne bih se bunila. Imam jednog dečka baš ovako, pravog za tebe. Kako je krenulo, Slavka će iz kormana u rađevinu sa snajkom pod ruku. Da se osvežimo malo i da krenemo do Ribarske banje na jedan izlet, a... Ti, gospođa Džemina, ne bi bilo loše da spremiš dobar ručak i da nas sačekaš posle izleta. Nasmejane dame su se u glas složile sa domaćinom, ali red je red. Prvo posluženje, pa onda ekskurzija. E, a ovo nema u našem kraju. Mi Slovaci to ne pravimo, ja pa neko mora da mi pokaže odakle da počnem. Pošto sam prva krenula da jedem, nisam znala kako da je kidam. U našem kraju, Zuzana, to je znak dobrodošlice. Dragim prijateljima uvek poslužimo pogaču kao znak dobrodošlice. Hvala. Pošto je mlada domaćica to ispekla, to je bilo fenomenalno. Ja ću po naški celo parče. Zuzana tek naučila, Ivanka davno doktorirala. Sve po redu. Pogača, pa slatko, pa kafica, pa za sto, a na stolu pitice,
brojice, kiflice, kolačići. Nešto vam se jutros otvorio apetit. Sve lepo miriše, lepo izgleda, kako da odolimo. Gde je ona vaga? Ne nosimo sa sobom. Pokvarila se. Dok ne mi žene pričate, ja čutim i jedem. Tako, pa dobro. Tako. Slavka, ti samo od svakog mora da probaš. Bez toga ne idem. Ne. Moli, zato sam ovako rekla, ide prvo na slatko, pa onda kreće. Da, izgledala sam od slatko, neću mi propadne. Dezert, tipujem na oraslice. Onako krupne, lepe, meke, sa toliko oraha do sad nisam jela. Ja stvarno ne znam šta bi pre. Volim orasnice, princes krofne koje često pravim, rolati, sve me oduševljava. Apetit je na nivou, ali valja ga ispratiti. Ja lično nikad nisam bila u Ribarskoj banji, jedva čekam da vidim kako je tamo. Devojke, jeste li vi poneli kupaće kostime? Ja bez toga nigde ne idem, svašta. E, dobro onda. To mi je omiljeni deo garderobe, pa vidi se valjda. Duhovita kakva jeste, učiteljica je svojom opaskom izazvala smeh, ali se nije pomerila od stola. Džemina je već otišla da se presvuče za kuhinju, a gošće, da im nešto slučajno ne promakne, su izgleda odlučile da probaju baš sve što je pred njih servirano. Pa da na tenane popiju kafu i tek onda krenu u obilazak 35 km udaljene Ribarske banje. Tako i bi. A Džemina i pomoćnica Radica, prva dama etno udruženja, su u kuhinji već prionule na posao. Za glavno jelo smo odabrali lovački gulaš, a za njega je potrebno malo više vremena. Prvo ćemo da počnemo sa pripremom gulaša. Dobro. Ti seci celer, ja ću šargarete. U redu. Prvo, pa suprugov specijalitet. Znači, Slavko je išao u lov. Spremat ćemo po receptu moga muža, pošto je on izvrsan u pripremi tog gulaša. Ne pričaj, pa kao, otkad on kuva, godišnje jednom skuva ovaj gulaš i ovaj... Ali se potrudi. Jednom, ali da bude vredno. Šta imamo od mesa, od divljači, šta si spremila? U kombinaciji srneće meso, od zeca meso i od divlje svinje. A muž ti je ovaj lovac tolike godina, nemate ni jedan trofej u kući. Nemamo, zato što ja ne želim da stavim to u kući, da plašem decu. Lov može, ali trofeji ne. Ne da Džemina. Stavljamo masnoću, Masnoću, naravno, luk da se proprži i ostalo povrće. Zatim ide posle, stavlja se meso i šampinjoni i... Začini. Da, na kraju ide začini. Povrće su šargarepa, celer i luk. Secka Radica, secka i domaćica, kad je došla do šampinjona, malo se posekla, pa je pomoćnica morala po hanzaplast. Džeminina povreda je uspešno sanirana, a evo ga i kotlić. U kotlić masnoća, pa luk i prva faza gotova. Za to vreme njene gošće su već stigle u suncem okupanu Ribarsku banju. Banja je ime dobila po ribarima koji su na njenim izvorima za kneza Lazara pecali pastrmku izuzetnog kvaliteta. Dok se nastanak kupatila po legendi vezuje za caricu Milicu, koja je ovde dolazila da održava svoju lepotu. Ribarska banja se nalazi na obroncima Jastrebca, planine, nalazi se u kotlini i na nadmorskoj visini od 540 metara. Spominjen se još u 4. veku nove ere, kao neko banjsko lečilište i od tada datira kao banj. Ni Turci nisu bili ravnodušni na blagotvorna prirodna dejstva ove banje, pa su u njoj napravili hamame u kojima su negovali duh i telo. A sada da vam podelim poklone i da se lepo provedete ovde kod nas u banji. Sa vama zajedno. Izvolite. Kecelje. Zna Slavko šta je obavezna uniforma svake domaćice. Mada... Hvala im za to što su se potrudili toliko da lepo izgledamo ispred naših šporeta. Poklon je lep i u zube mu se ne gleda. Jako mi se sviđa kecelja koju nam je Slavko poklonio. Vidi. Ovo je tamo za nas. Jeste, baš za nas. Ništa bolje nisu mogli da nam prirede. Sad možemo pravo za šporet. Sutra kuvamo i u enkeceljama. Ona će sutra već da iskoristimo. Koja najviše isprlja, taj najbolja kuvarica. Tačno, tako.
Pošto im je podelio kecelje i lepo ih stilizovao, dame su tako uparađene nastavile šetnju, a u kuhinji je uspešno nastavljena priprema gulaša. Radica je otišla, odnela kotlić da se uprži luk na vatri i mi smo malo prokuvali meso da bi se lakše odvojilo od kostiju. Sad ćemo da ga isečemo na sitne deliće i da ga pripremimo za gulaš. Džemina polako priprema meso i otkriva da Slavko zaista kuva retko, ali zato odlično. Muž povremeno hoće da uđe u kuhinju, da isproba svoje veštine i uvek mu je to uspe u tome. Sa mužem je lako. Dobro kuva, lepo jede, dok Aleksandra izbegava i jedno i drugo, pa je mama svako malo kritikuje. Sandra je mršava, vodi računa o svojoj liniji, ide često na revijama, na izborima za mis, ima uspeha u tome i sviđa joj se to što radi. Ćeri se sviđa, ali mama, kao svaka mama, ipak ima i po koju primedbu. Tata je podržavao, kaže neka radi šta ono što voli. Ja sam bila ljuta na nju, ja sam htela da ona završi fakultet. Nije se pronašla tamo gde je upisala. Nije se to dopalo i rešila je da ostane. Pa kad je već tako? Neka uživa, kasnije ima vremena i za udaju, i za formiranje porodice, i za sve. A i potencijalni zet je u igri. Policajac. Pa dobar je, fin je, za sad vidjet ćemo nadalje. Ćera da se udaje još ne mora. Na kašiku da se navikne mora. A mogla bi malo i sportom da se bavi. Muž i ja smo sportisti, ćerka nije. Starija ćerka se bavila sportom, trenirala je aikido, a mlađa ćerka nešto i nije baš sportski tip. Visoka i stamena, ono što je nekad trenirala, Džemina danas sa uživanjem prati. Kad god mogu, gledam košarku, bilo da su košarkašice ili košarkaši. U srednjoj školi čak sam igrala protiv reprezentacije Zaira. Bila sam dobra košarkašica, međutim sa crnkinjama iz Zaira nisam imala šanse. Neuhvatljive su. Svoje detinjstvo šarmantna domaćica pamti kao veselo i razigrano, a pamti i još nešto. Bilo je puno mašte u našem odrastanju, bilo je puno igre. Ova deca ne znaju da se igraju. Oni znaju samo da se svađaju preko telefona i interneta, a nikako da se druže i da se igraju. Kad sam bila u trećem razredu na poljskoj nastavi u Lipovcu, tad je bio i moj suprug. On je bio četvrti razred i to je naš prvi susret tamo. Još od tada se znam. Doduše, on je bio tad zaljubljen u mene, ja u njega nisam. Ljubav iz školske klupe. Bar za Slavka. Džemina je po završetku srednje škole završila i višu, ali posao u struci nije uspela da nađe. Imam dve diplome, imam sa srednjom školom, sam tehničar za kontrolu životne sredine, kasnije tehnolog. Zbog toga sam ja i prestala svoju ćeru da ubeđujem da ide, jer je, ko zna, ja sam završila, ne mogu da nađem zaposlenje. Možda će ona na drugačiji način da nađe bolje rešenje da se zaposli. Kuhinji je sve pod kontrolom, a tako je i u Ribarskoj banji. Jedna od najposećenijih u Srbiji popularnost duguje knezu Aleksandru Karađorđeviću, od čijeg boravka ovde 1852. godine počinje veliko interesovanje za ovu lekovitu banju zanimljive istorije, koja je danas poznato klimatsko lečilište. A ja banje obožavam jer sam iz Banje Koviljače. Mnogo toga smo lepog i zanimljivog čuli od Slavka i verujem da ću ovaj izlet u Ribarsku banju pamtiti do kraja života. Dok Slavkove gošće oduševljeno obilaze Ribarsku banju, Radica sa kotlićem stiže u kuhinju. Radica se vratila sa uprženim lukom u kotliću. Sad ćemo da stavimo ostale sastojke, paradajz iz flaše, vino i vodu i dodat ćemo povrće. Pošto su i to obavile, kotlić ide nazad na krčkanje, a nazad kreću i dame koje očekuje poseta čuvenoj etno kući, čije su članice u kuhinji sve spremile za kormansko predjelo. A u predjelu su... Dve pite, jednu pitu sa
plavim patlidžanom, jednu sa sirom, spremat ćemo červiš i spremat ćemo bobove pihtije koje su specifične za naš kraj. Radica, hoćeš ti da spremaš červiš? Naravno, aj vodu. Ti kreni sa červišem, a ja ću sa ostalim. U redu. Radica će da meša, Džemina da priča. To je ta podela posla. Za pripremu červiša nam je potrebna masnoća, može mast ili zejtin, ko kako voli, brašno, beli luk i kuvano pileće meso iscepkano na sitne, na sitna vlakna. To se sve stavi na jakoj vatri, uprži se i služi se vruće. Jednostavno i ukusno. Červiš će uskoro biti gotov, pa je vreme za specijalitet ovog kraja. Najpre bob sirov koji je potreban za pripremu. Ovo je bob koji je oljušten i spreman za kuvanje. A ovo je bob koji je prokuvan i ispasiran i spreman je za ceđenje i da se vrati ponovo na vatru. Uz to moramo da mu dodamo potrebne sastojke, so, zejtin, beli luk. Kad se to skuva, ide da se razlije u tanjire i onda ide da se stekne. Radice, je li gotov červiš? Da, gotov je, odličan, evo da isključim. Eto, skloni ga sa vatre, pa dođi da mi pomogneš oko bobovih pita. Evo, odmah. Neće da izgori, ja ću tebi da pomognem. Evo, najpre ćemo da promešamo. Radica asistira, Džemina cedi i otkriva da se slave u nišavskom kraju ne mogu zamisliti bez ovih posnih pihtija. Bobove pihtije se kod nas spremaju kad su posne slave i neizostavan je sastojak tih tog predjela. Zamena šerpi. Červiš sa šporeta, a bob na šporet. Par minuta na vatri, pa učiniju na hlađenje i gotovo. Kad se ohladi i stegne, stavljamo mu začin i može da se sluši. Pihtije su otišle na hlađenje, a dame stižu u etnu kuću gde ih dočekuje još jedna raspoložena članica udruženja Korman, opet neobičnog imena, Rumena. Dobro nam došli u našoj etno kući. Bude lepo. Jeste. Mašina, može? Može. Šta ti je, učiteljica? Sedela sam za mašinom, šila sam. Pitali me oficiri čija sam. Maro, Marice, vlada jačice, iskore mi srce moje za tobom. Maro, Marice, vlada jačice, iskore mi srce moje za tobom. Može i Slavka Slavkice, samo nek je veselo. To je naš kutak i prvenstveno mi smo htele našoj deci da pokažemo kako su naše bake radile na mašini, prele, vezle, to je bio njihov život, to je njima bilo, nije bilo kompjutera, nije bilo svega kao sada što imaju naša deca. Samim tim i lepo je da one to znaju i da nauče i da vide i da cene naš rad naših baka. Sa razlogom uvrštena u turističku ponudu Aleksinca, ova etno kuća od zaborava je otrgla tradiciju dužu od 100 godina. Vredne kormanke svaki slobodan trenutak, a žene na selu ih baš i nemaju mnogo, posvećuju ovoj svojevrsnoj oazi prošlih vremena. Sve smo žene seljanke, radimo poljoprivredu prvenstveno. Pored svih tih obaveza, mi se sakupimo i onda tu radimo, pritom to nam je uživanje i naš provod. Etnoambijent je znači nešto u čemu ja uživam, tako da ovo što sam videla, to je za mene nešto prelepo. Vraćajući se u prošlost, gošće sa zanimanjem razgledaju etno kuću. A u kuhinji je na redu banica. Pravi se od nepečenih kora koji se razvlače oklavio. Sad ćemo da zamesimo testo. Malo će ono da odstoji i onda ćemo da razvijemo jednu koru. Treba nam brašna, so i voda da zamesimo testo. Sve je jasno. A kad testo malo nadođe... Sad ćemo da napravimo dve jufkice od kojih ćemo da razvijemo dve kore. Domaćica spretno barata testom i potvrđuje da se nekada na selu znalo. Ako devojka nije za pitu, nije ni za udaju. Nekada su devojke
pre Ude morale da nauče da razviju kore za pitu. To je bilo preduslov za brak, da znaju da prave pite, pošto nisu u to vreme bile kore kupljene. Džemina je tu rabotu apsolvirala i brzo potezno razvukla koru, pa je premazala uljem, pa dodala još jednu odozgo, pa je uz malo brašna sada sve spremno za film. Za film koji sam prethodno pripremila koristila sam crni luk i seckani plavi paradajz koji se upržio na ulju. Kad se to ohladi, dodala sam jaja i pavlaku, kiselu i začin. Zvuči ukusno. Na isti način se pripremaju i ostale pite, pita sa sirom, pita sa prazilukom. Mogu i slatke pite. Mogu, zna Džemina. Koliko god da se stavi brašno, ono će da se zalepi. Zato što su žive kore. Kako se zalepilo, tako se i odlepilo. Pita se mota i sa jednog i sa drugog kraja. Kora spremna, fil takođe, spremna i tepsija. Ove pite traže malo više masnoće, jer testo upija dosta masnoće. Posle ide druga kora i tako. I to je to. Kora po kora sa još malo fila preko i bit će puna tepsija. Dok se pita peče, ja ću da odem do kotlića, da dodam meso i pečurke i nadam se da će onda bude gotov brzo. Kad nema muža, tu je svekar da pazi. A i domaćica je brza, pa se meso i pečurke sele u kotlić. Još malo da se to prokrčka i kotlić koji već sada obećava je spreman. Džemina se vraća u kuhinju, a u etno kući dame pomno slušaju Rumenu i dive se radovima svojih današnjih domaćica. Ovde kad dođu posetioci, oni vole sve to što ima. Ima kolevka pre deca, kako su se čuvala. Imamo udelju, razboj, sve to, sve kako se radi, baš kao kako se preživelo. Fotografije stare čitav vek. Autentično posuđe, recepti predaka, vezovi, pletiva, predmeti za kuću i odžakliju i kao nagrada za trud brojne diplome, nagrade i povelje. Kako vas podržavaju vaše meštanke? Selo kao selo, ovaj, ima podeljena mišljenja. Donose nam, ne odnose, mi se trudimo da nam bude lepo, da sve lepo ugostimo. Meni je današnji dan, Zuzana, ulepšan. I meni je. I ponosna sam na ove žene. I ja. A meni je ovo dokaz da srpsko selo ne umire ipak. Ima nade. Pa ima nade. Dok ima žena, ima i nade. Da. Prezadovoljne, gošće se u ovoj poseti osjećaju kao kod svoje kuće. A i Džemina je u kuhinji svoja na svome. Svi sastojci za žito, tortu su već spremni. Umute se 4 korice od belanaca, šećera i mlevenih oraha i speku se. A ovamo se napravi fil od žumanaca, 13 žumanaca, šećera i brašna. Kad se to ukuva i ohladi, doda se umućeni margarin sa šećerom i popara se orasi, pa se i to doda. Sve se to izmeša, doda se strugani oraščić i to je to. Vredna kakva jeste, Džemina je to već uradila. Sve je tu, a tu je i vaza. Ali ne za cveće, nego za poslasticu. Ja ću svoju tortu da poslužim, da nafilujem na jednoj starinskoj stolovatnoj vazi koja se koristila ranije, naše bake koje su koristile. Ja sam uspela da je nabavim i ona je sad u mom vlasništu. Dosta godina je stara, očuvana je i jako sam ponosna na nju. Svaka čast! A sad, prvo kora u kojoj su belanca, šećer i mleveni orasi, pa fil od žumanaca, šećera, brašna, margarina, još oraha i malo muskatnog oraščića. Ovo je jedna od omiljenih poslastica i naše porodice i koga god poslužimo, on je oduševljen. Da li će se oduševiti i ostale takmičarke, vidjet ćemo na kraju. Dok Džemina filuje, Aleksandra i njene drugarice već postavljaju sto u bašti ispod impresivnog oraha koji samo doprinosi rustičnom ambijentu.
Sve je u etno duhu, pa će takva biti i trpeza. Sto je postavljen, gošće samo što nisu, a i torta je spremna. Samo još malo da je dekorišem. Torta je gotova, ide na hlađenje, a ja idem da se presvučem pa da serviram predjel. Torta na hlađenje, domaćica na presvlačenje, a dame pravo za sto. I sve mi je predivno gde god se okrenem. Ne znam šta bi pre pogledala u ovom dvorištu. Ambijent je predivan, fascinantan, prirodan, u etno stilu. Sve to lepo, samo ja Ivanku ne vidim baš dobro. Jel mogu da sklonim ovo? A kad si kod toga, koje je to cveće ili šta je to već? Bosiljak, sitan bosiljak. Ali ovakav bosiljak kod nas ne postoji, nikad ne bih rekla šta je to. Pa zovu ga sitan bosiljak. A, veoma je zanimljivo. Uz kratku lekciju iz hortikulture, red je da se prostudira i meni. Kormansko predjelo. Šta li je to? Nemam uopšte ideju. Pa, pretpostavljam neki specijalitet njihovog kraja koji ovde obično služe kada dođu gosti pomo. Da se malo zagreju dok ne dođe ono glavno. Ali smo za glavno jelo lovački gulaš sigurni da je to nešto ili divljač. Da li je to nešto rogato? Šta mislite? Bolje da je nešto ušato. Ušato? Da. Možda se njen muž bavi. Možda je repato. A šta da kažem za dezert? To mi već nešto poznato. Žito tortu pravimo i mi, a Džemina je njeno ime, pa je dala torti ime po njenom imenu. Jela sam, probala sam u stvari mnogo žito torti i ni u jednoj nije bilo žita. Akcenat na žito u mojoj rađevini uopšte nije nego na orasima. Žito torta bez puno oraha nije to. Žito torta je na kraju, a na početku predjelo koje će Džemina i Radica servirati dok gošće upišu prve ocene. One za ambijent i dobrodošlicu. Do kraja ocenit će i sva tri jela pojedinačno, vodeći računa o kvalitetu, poreklu i kombinaciji namirnica, njihovoj originalnosti, prezentaciji, mirisu i naravno ukusu. Moje drugarice su sigurno već stigle i gladne su. Sad ćemo Radice i ja da im serviramo predjelo i da ih poslužimo. I stigle, i sele, a i ogladnele. Prvo domaće kiselo mleko, pa salata. Trljenica je naša salata koja je spremljena od kuvane suve paprike i prazi luka sa začinima. A gde je trljenica, tu je i červiš. S ove strane ćemo da stavimo červiš. Baš dobro je izgleda. Potrudile smo se. Izgleda odlično, a još nije gotovo. Bobove pihtije kao specijalitet, pa malo suvog mesa i na kraju pita komada dva. Jedna sa patlidžanom, druga sa sirom. Kormansko predjelo je spremno za serviranje. Aleksandra je pokupila ocene i predjelo može na sto. Ovo nešto providno, ovde nema mesa, izgledam. Baš mi je žao što nemaš mesa. Sušeno meso. I tačka, ali probaću. Žena se baš potrudila. Slavka, nešto konkretno, a? To liči na pihtije, ali... Pa ja mislim da su pihtije, ali ne znam od čega. Kukus je pasulja. Mi pravimo od mesa. Ovo mi je sasvim nepoznato i neobično. Moram ja da probam. Banaćani su poznati po mesu, pa tako mi sve od mesa pravimo. Gošće znaju šta su pihtije. Znaju sigurno i šta je bob. Ali za kombinaciju to dvoje nikad čule izgleda. Ovo su pihtije od boba. Bob je mahunarka. Jeli su je još u neolitu. Pihtije od boba, to meni je bilo jako lepo. Nisu mi legli, malo ili nisam navikla. Namirnica s tradicijom, mnogo vekova, još na podlozi od raštana, nemam reči. Lidija ne da je čula i jela, već je i gastronomsko-istorijski čas održala. Uživaću uz pitu s mesom i suvo meso, a vama nek je prijatno sve ostalo. Boga mi, vagu smo zaboravile, konstatovala već da je nema. Jao, devojke, moja vaga u Vojvodini meri visinu. To je novi izum u Kovačici. Jeste, novi izum. Sad nešto razmišljam, moje pihtije nisu loše, svaka čast domaćici. No ja pojela meso. Ali me zanima šta se nalazi u ovoj piti, jer nije meso, nije krompir, ali nešto jako lepo. Šta vi mislite? Čim si ti ostavila tu pitu na pola, to meso nije sigurno. Sigurno. Sigurno meso nije. Trebalo bi da je pravi patlidžan. Svašta, to nikad ne znam. I ove salate se nešto nisi najela. Ovo je fenomenalno. To nek jedu zečevi,
A meni, je li ima kod tebe malo suv mesa još? E, ima, izvoli. Može. Ostalo kod mene, samo izvoli. Razmena dobara, meso za povrće. Ali može neko da mi kaže od čega ova salata, kako se ovo pravi? Ovo je, Ivanka, nešto fenomenalno. Jeste, ali... Ima različite nazive, zove je trljanica, pravi se od suvih paprika sa prazilukom, prave je u Beloj Palanci u istočnoj Srbiji od vrtke paprike, ali ovo je garant stara domaća sorta. Jo, hoće neko... Mi smo se posvađali sa salatama. To nije liska. Pa šta će mi to? To je raštan, to je najlepše. Neka njega, nek ćuti ovde. Nek ćuti tamo. Predjelo je jedan primjer dobre prakse kako treba napraviti jednu moravsku sofru. Predjelo je bio preobilno. Neko za salatu, neko za pitu, Slavka za meso, Lidija za pihtije i vreme je za glavno jelo. Još jedna tura ocenjivanja za stolom, a u kuhinji... Vreme je da serviramo naše glavno jelo, naš gulaš. Evo, sad ćemo i kačamak malo da stavimo preko gulaša. Ako voli malo ljuće, dodat ćemo i kačamak sa ljutim papričicama i prazilukom. Šargarepa kao dekoracija i domaća lepinja pride. Prava lovačka priča. Izvolite, ovo je lovački gulaš. E, hvala, duša, divno si. Kako lepo miriše. Džeminin suprug je lovac. Ovo je nešto što je verovatno on spremao. Šta mislite? Ili je pomagao Džemin? Pa možda to često oni spremaju. Ako je lovac, onda... Nije spremao, ali lovio jeste. Lako je skuvati. Kad je on pripremio i ulovio. Da. Lako nego kako? Lepo kaže Ivanka. Gulaš je odličan, mnogo ukusa, salata sa belim lukom i kukuruznim brašnom, ali hleb mi miriše, fenomenalan je, nemam reči. Šta se događa s tobom? Evo mesa. Ne bi mi verovala, mesa ima, ali ja, iako delam ovako divlje, nisam baš za divljač. Pa jurim ovde neke pečurke i umačem. Umači, Slavka, umačim. Pij, Slavka, pij. I to je. Nisam neki ljubitelj divljač, inače nema on ni jednu manu. Pa sam više jela lepinju i gljive, u stvari, koje su bile u njemu. A ja divljač isto ne volim. Malo je bilo začinjeni gulaš. Ja začinjene stvari baš ne volim jako. Niti je prejako, niti je mnogo začinjeno, baš po mom ukusu. Za mene je to jako. Meni je svinjeti na zakon. Slavka vazda spremna na šalu, a Zuzana podsjeća šta je vojvođanski kralj životinja. Mi kod nas u Vojvodini od svog testa najvolijemo meso. Nekom meso, nekom pečurke, ali ide takmičarkama gulaš. Ide, ali je jak, pa ga valja lepo svariti i ostaviti mesta za poslasticu. Aleksandra će nas sigurno da odloži ocene, a u kuhinji je sve spremno za žito tortu. Moje drugarice su već završile sa jelom. Sad ćemo da ih poslužimo desertom i da im se pridružimo. Domaćica je pažljivo isekla i servirala prvo parče, a onda, kako je i red, uz poslasticu pristavila i kaficu. Jasna, da li ste primetila da nama uvek posljednja stiže kafa i sad je kafa stigla, ali uvek nama posljednja. Ne znam šta smo nešto prekoračili. Da. Najviše jedete. Najmanje. Najmanje ili najviše? Najmanje. Vidjet će se po meri. Zna se ko je ovde najveći ljubitelj slatkiša. Pa vi ste to ljubomore na mene. Ne, neću da imenujem, samo ću da pogledam. Ovaj, torta je fantastična. Slavka, što misliš da si ti to baš? Jesi to meni konkurencija? To sam ja. Što kažemo mi u Rađevini, ali je dobra. Kao ja pre 30 godina. Ne, fina je, super. A šta ti sad fali, Slavkice? Sad sam dobra. A ti još bolja. Nije ono dobra, ali... Dobra. Ma, prolaziš bez guranja, opušteno samo. U smeh i šalu dođoše one i do recepta. Da li u žito torti ima žita i ako ne, zašto?
Da li ovo žito torta stvarno napravljeno od žita, nisam mogla da konstantujem još uvek. Ja sam mnogo davno pravila ovu tortu, tu ide puno oraha, ali ide i muskatni orah. E sad, ja mislim i da je naša domaćica pravila isto tako. Najneobičnijeg ukusa mi bio desert. Ja sam slatkoljubac. Ja ne volim mnogo slatkiše da jedem, ali nisam je odavno jela, pa mi je baš prijala. Smatram originalna torta treba da imam dosta tankih korica, ali što se tiče ukusa, savršen je, identičan. Treba dosta kao reform torta. A filije? Ali ja mogu da vam kažem, ja sam baš žito tortu sa žitom pravila. Malo oraha ide i žito. Pa mila, ali mi smo ti specifični. Da. E, tako. Zašto se zove žito torta i kad nema žita? Uglavnom su recepti sa žitom. Zato što se žito u suštini zove pšenica koju služimo za slavu i u njoj je takođe osnovni sastojak orah i taj muskatni oraščić. I onda po tome žito to slavsko, a žito torta, pretpostavljamo. Žito torta, dakle, sigurno ima puno oraha plus muskatni oraščić. A da li ima i žito, zavisi od kraja u kome se sprema. Uz slatkiše, kafu i čašicu razgovora, vreme je brzo prošlo, pa dame upisuju i poslednje ocene posle kojih će i Džemina moći da im se pridruži. Mi ocenismo, domaćice nigde nema. Stvarno nema je od kad smo završile i pojale dezert i ocenile i nje nema. Šta je s njom? Zavukla se negdje. Ajde, Džemina! Drage moje, kako ste se danas provele? Ja, lepo. Bilo je prelepo. Jeste uživale u ručku? I previše. Sve je bilo predivno i mnogo se spremilo. A kakav je moj suprug bio domaćin vama? Pravi domaćin. Džemina, sve je super. Vidiš ti, ovaj moj izraz lica. Toliko si ti svega spremila da ja više stvarno... Draga moja, da doteraš liniju. Kona je kriv kad sve moramo da pojedemo. Ko nas tera, jel da? Ne moramo, ali takav je red da uvredimo do domaćicu, ali stvarno je bilo i ukusno, savršeno je bilo. Neko to zove i gladne oči, ali ipak je ovo takmičenje u kuvanju, pa valja sve dobro isprobati. Šarmantna kormanka Džemina Nikolić se pokazala kao odlična domaćica i još bolja kuvarica. A pohvale zaslužuju i njeni ukućani, kao i pomoćnici koji su se svi od reda potrudili da takmičarkama ova mirna i simpatična varošica ostane lepa uspomena. Punog srca, ali i stomaka, dame su se ukrcale u kombi koji će ih već sledeće nedelje odvesti u neki novi, jednako zanimljivi kraj Srbije. Putujte sa Kuhinjom moga kraja i sledeće nedelje u isto vreme. Doviđenja!